Grad Pirot, pored ostalog, neguje jako dobru saradnju i sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjem Republike Srbije, tako da na osnovu toga je urađeno mnogo toga što je za naš grad korisno. Pa evo da kažemo zapravo šta je sve to bilo i naravno ono što predstoji. Zaista sa Kancelarijom za upravljanje u javnim ulaganjima imamo izuzetnu saradnju. Na zadovoljstvo najpre naših najmlađih sugrađana u osnovnoj školi škole Mladost i 8. septembra. Dakle, u toku prošlog letnjeg raspusta kompletno su rekonstruisane obe škole uspešno. Dakle, vrednost investicije za obe škole je oko 80 miliona dinara. Ono što je dobro je što nastavljamo i dalje sa projektima koji se odnose na te dve škole, dakle nije se završilo sa time, nego budući da su na listi škola koje su prošle zaključak vlade i u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima, i ove godine nastavljamo najpre sa izradom projektne dokumentacije, a potom nadamo se i u proceduri raspisivanja javnih nabavki i nastavka saradnje sa Kancelarijom. Dakle, sva investitorska prava prelaze na grad Pirot, on je investitor u ovom slučaju, dakle i prava, ali i obaveze. E, samo da vas tu prekinem, da vas pitam. Dakle, novac dobijamo od države, tako da kažem. Tako, ali, koja je sada tu naša zasluga i naš deo posla, koji zaista, verujem, da nije mali kada je reč o svemu tome? Kompletna izrada projektne dokumentacije je obaveza investitora, tačnije grada Pirota. Ja bih se ovom prilikom zahvalila gradonačelniku koji ima puno razumevanja i zaista smo održali veliki broj sastanaka sa njim, ali i sa direktorima škola koji su korisnici tih objekata kako bi to prilagodili njihovim potrebama. E sada, dakle, rekli smo ono što je urađeno, deo posla se nastavlja kada je reč o ovim školama. Šta dalje predstoji u delu saradnje sa Kancelarijom? Što se tiče ovih dveju škola, dakle, škola Mladost je prva škola u Pirotu koja je dobila energetski pasoš. Dakle, ispunila je sve kriterijume. To je ujedno isto obaveza grada kao investitora, što stoji i u ugovoru koji smo potpisali sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Dakle, svi objekti koji će biti rekonstruisani, posle smo u obavezi da pribavimo energetski pasoš, što je put i ka dobijanju upotrebne dozvole potom. Dakle, to je za školu Mladost uspešno urađeno. Ono što predstoji kad je škola Mladost u pitanju je, znate da oni nisu imali fiskulturnu salu nikada, samo temelji postoje koji su već, da kažem, nisu za upotrebu, tako da smo prošlih nedelju dana raspisali javnu nabavku za izradu tehničko-projektne dokumentacije što se tiče fiskulturne sale. Dakle, nadam se da će uspjeti javna nabavka, da ćemo izabrati projektanta koji će izraditi projektnu dokumentaciju i potom da krenemo dalje u realizaciji iste. Koliko bi tu para trebalo da bude realizovano? Vidjet ćemo u zavisnosti od projektne dokumentacije i ovo. Dakle, to će biti školska sala, dimenzije košarkaškog terena. Naravno, ono što je bitno je da bude pristupačna osobama sa invaliditetom, dakle tu će biti posebni toaleti za njih, ali bit će to ujedno i sala koju će moći da koriste i sportski klubovi. Imamo ideju da pored košarkaškog terena budu i tereni sa strane, pa smo iskoristili to i da povežemo sa školom neke radionice, to zaista što je njihova potreba. Kada se očekuje odgovor Kancelarije za sve to? Mi imamo nedeljnoj bazi komuniciramo sa Kancelarijom, baš nas je malo pre čula i očekujemo njihov dolazak tokom sledeće nedelje, tako da je to sve u koordinaciji sa njima. Kada je reč o sanaciji korita Rogoza? Da, radovi su u toku, ja mislim da je vrednost oko 25 miliona, to više radi kolega Bojan Ivković nego ja, ali sam ja u toku, budući da sam koordinator. I tu će nastavak isto projekta ići još dalje. Da li se ovde završava priča za ovu godinu kada reču sa radnje sada? Tek počinje. Nastavak izrade projektne dokumentacije za 8. septembar. Kao što znate, tu su bili veliki radovi, ali deo fasade je ostao nezavršen, stare škole, 8. septembar, iz opravdanih razloga, tako da u drugoj fazi, što se tiče 8. septembra, planiramo nastavak, dakle, rekonstrukcije objekta u smislu nastavka fasade, dakle, izolacije, naravno, sve ostalo što treba, onda zamena svih toaleta u školi,
zamena delova, jednog dela podova po zahtevu direktorice i ono što je bitno za mališane, bit će ovo sređena i dva sportska terena ispred. Tako da imamo dosta velikih planova i za 8. septembar. Što se tiče projektne dokumentacije, projektnu dokumentaciju radi viša direkcija ili projektanti Dragan Krstić i očekujemo u toku ove nedelje već po fazama da dobijemo dokumentaciju. Kad dobijemo dokumentaciju, mi šaljemo to Kancelariji za upravljanje javnim ulaganjima na, da kažem, neku reviziju, kontrolu i onda posle toga kada se oni konačno slože da je sve kako treba, onda se potpisuje ugovor i raspisuje javni nabavak. Da, i tada je već sve to poznato i kada reče o vrednosti, radova i svega toga, rokovima i tako dalje. Ono što je bitno je da sve te radove, budući da su škole u pitanju, podesimo tako da je to u toku letnjih raspusta, zimskog raspusta ili vikenda, najpre najbitnija je bezbednost dece. Svakako da ima još mnogo toga što bi se moglo uraditi, a da je od neverovatnog značaja za naš grad. Pa evo da istaknemo o čemu se to sada zapravo može raditi. Dakle, druga faza zaključka vlade na koju se ja upravno pozivam, jer ona nam i omogućava da grad Pirot kao investitor može da ulože u izradu projektne dokumentacije. To se prevashodno odnosi na opštu bolnicu Pirot, budući da ona nije pod direktnom nadležnošću grada, ali po zaključkoj uredbi vlade mi imamo zakonskog osnova da finansiramo izradu projektne dokumentacije i da zajedno sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima pri vladi Srbije, ako Bog da, odradimo i kompletnu rekonstrukciju opšte bolnice Pirot, što će biti zaista velika investicija za grad. Ono što je prvi korak u tom pracu je da je na zadnjoj sednici Skupštine su odbornici odobrili u rebalansu 5 miliona za izradu prve faze izrade projektne dokumentacije za opštu bolnicu Pirot. Mi smo baš danas imali sastanak komisije, predsednik komisije Vidojko Panajotović, naravno da je bio i član komisije Goran Petrović, direktor bolnice, Bojan Ivković i ja, i Milan Jovanović je član te iste komisije, budući da je zaista kapitalna investicija koja nas čeka i treba da se razmatra ozbiljno. U prvoj fazi izrade projektne dokumentacije, a nadam se i realizacije po završetku izrade projekta, je planirana na neki način energetska sanacija objekta bolnice koja podrazumeva zamenu prozora, krovne rekonstrukcije, ali idejni projekat će se odnositi na peti sprat koji do sada nije imao potrebu. To je što se tiče opšte bolnice Pirot. U drugoj fazi zaključka vlade, na moje veliko zadovoljstvo, su prošle i škola Sveti Sava i gimnazija. Već izvesno vreme, još prošle godine, je počelo sa izradom projektne dokumentacije za te dve škole. Ono što je dobro je što će biti urađena kompletna rekonstrukcija, sanacija, adaptacija tog objekta. Dakle, objekti će biti pristupačni i za osobe sa invaliditetom, ali će biti odrađena i kompletna zamena fasade, zamena spoljašnje i unutrašnje stolarije, elektroinstalacija, kao što je bilo i 8. septembar i škola Mladost, odradit će se to definitivno sve. Neka vrednost koju imamo je otprilike oko 150 miliona će biti samo rekonstrukcija osnovne škole Sveti Sava. Pri kraju je izrada projektne dokumentacije u koordinaciji sa kancelarijom. Dobili smo i te neke poslednje izveštaje, tako da se nadam da ćemo uskoro imati kompletan projekat savršen. I da ćemo moći da raspišemo javnu nabavku, tako da se radovi budu realizovani u toku letnjeg raspusta, budući da su unutrašnji radovi i da to iziskuje da, dakle, ne bude nastava u toku. 150 miliona za školu Sveti Sava. To su okvirne cifre. A za gimnaziju? Vi znate da je to još uvek je da fazi izrade dokumentacije, ali to, da kažem, okvirno koliko bi trebalo da bude. Naravno, posle raspisivanja javne nabavke i izabranog izvođača se zna tačna cena. Gimnazija isto je oko milion evra. Gradonačelnik je pri poseti gimnaziji najavio taj veliki projekat. Dakle, vi znate da fasada gimnazije zaista iziskuje sanaciju i da je pod zaštitom spomenika, Zavoda za spomenika kulture iz Niša. Tako da i
u dogovoru sa njima ćemo raditi kompletnu rekonstrukciju, budući da mora ostati verodostojna ovo izgledu s ovom pređašnjim. I ono što bih dodala za kraj ovog razgovora je da kad smo već kod zaštićenih objekata, u rebalansu budžeta je takođe planirana određena suma za izradu projektne dokumentacije stare škole Vukaračića, koja je takođe pod zaštitom spomenika kulture i tu planiramo da odradimo jedan kvalitetan projekat i da kasnije isto sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima uvrstimo i ovu školu. A pored ovih projekata koje sam nabrojala, koje zaista ima puno, u nekoj perspektivi razmatramo mogućnost čak rekonstrukcije pedagoške škole, a takođe imamo i pregovore u vezi toplane, da sa mazuta pređe na biomasu, što bi isto bilo jedan od projekata koje bismo radili sa kancelarijom.